svakoj državi i društvu postoji poseban odnos prema rudarima zato što su to ljudi koji rizikuju svoj život kako bi svi imali uslove za normalan život. Da li zbog toga ili nečeg drugog, javnost ovih dana i potresa priča o otkazu dvojice rudara u rudniku za podzemnu eksploataciju uglja Resavica. I posebno interesantna tema jer je otkaz uručen zameniku predsjednika sindikata rudara Svetislavu Stojkoviću i sekretaru Draganu Radojkoviću koji su gosti N1 televizije. Poziv za gostovanje uputili smo i sadašnjoj upravi javnog preduzeća Resavica, ali odgovor nismo dobili, čime su sami sebi uskratili pravo da se čuje i njihova strana. Dobro jutro i hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro. Gospodine Stojković, evo, da krenemo od vas. Dakle, ono što smo mogli da pročitamo u medijima, da u rešenju, u otkazu, navodno stoji da ste dobili otkaz zbog sindikalnih aktivnosti u radno vreme. Hajde mi vi sada recite, dakle, šta tačno piše u rešenju? U rešenju otkaz ugovora o radu meni i mom kolegi Draganu Radojkoviću piše tako da smo mi nešto radili u radno vreme, što apsolutno ne odgovara istini. Sve je napravljeno tako izlažirano, ali jednostavno mi kao predstavnici sindikata imamo pravo, znači i po ustavu u ovoj državi u kojoj živimo, znači to je naše zagarantovano pravo, pravo na slobodno delovanje, znate. Znači mi ne možemo drugačije to da objasnimo nego da je to jedno bahato ponašanje gospodina Marka Vukovića, direktora, odnosno VD direktora javnog preduzeća za podzemnu eksploataciju uglja, tako što je ovim jednim ništavnim činom verovatno sebi želeo da zadovolji neku svoju suetu, da eto napiše to što je napisao, međutim ja sam tog mišljenja da će organi u Republici Srbiji u kojoj mi veoma verujemo, pre svega mislim na pravosudne organe, jer smo mi već danas angažovali znači advokate koji će uz svu kompletnu dokumentaciju koju imamo, a vezanu za ovaj slučaj, za otkaz moj i kolege Radojkovića, da pokrenu jedan zakonom predviđen postupak pred nadležnim institucijama, pre svega sudovima, i da to što je gospodin Marko Vuković, VD direktor javnog preduzeća, uradio, da će to pasti na sudu, jer je to jedna istina. Dobro, pričat ćemo naravno još o tome, ali gospodin Radojković, ko je potpisao rešenje? Rešenje je potpisao direktor Marko Vuković. Dobro, na koji način vam je uručeno to rešenje? Uručeno je poštom, znači poslali su nam na kućnoj adresi. Je li neko sa vama razgovarao pre nego što ste dobili to rešenje? Ne, ne. Ko će da razgovara sa vama? Pre toga je usledila jedna njihova, znači još jedna stvar koju ja nazivam bahata stvar, jer znate, vi morate prvo da znate da su sindikati jedne nezavisne organizacije koje deluju na slobodnim načelima, demokratskim načelima, i nezavisne su u smislu od poslodavaca i bilo kojih organizacija. Sindikati se finansiraju isključivo iz sindikalne članarine svog članstva, znači članova. I u tom smislu želim da kažem da poslodavac je veoma napravio veliku grešku, što treba da zna, ako ne on, treba da znaju njegove pravne službe, odnosno tim pravnika koji postoje u javnom preduzeću i u kompaniji i u rudniku mrkog uglja Rembas, da mu ukaže na vreme na neke stvari, da ne uradi nešto što je uradio, kao što je u ovom slučaju radio sa mnom i sa gospodinom Radojkovićem, mojim kolegom, da su predstavnici sindikata koji su legalno izabrani, koji su registrovani u ministarstvu kao sindikat, registrovani kod njega kao kod poslodavca, u bilo kojoj vrsti reči su zaštićeni od ovakvih stvari, naročito kod otpuštanja. Znate, čak su i međunarodne organizacije rada, znači, u tom smislu, znači, zaštitile svoje predstavnike i ti su se zakoni pretočili u naše zakonodavstvo i to je apsolutno čisto. Mora da se poštuje zakon u državi Srbiji. Jednostavno, neka to bude poslodavac, ne može niko da bude iznad države i ne može niko da se stavlja iznad države, iznad pravosudnih institucija u Republici Srbije. Hajde da se dotaknemo toga, dakle, čime se sindikat bavio? Koje su bile vaše aktivnosti? Naše aktivnosti su bile, jednostavno, mi smo obavestili u Republici Srbiji, obavestili smo, znači, ministra policije, ministra rada, ministra energetike, za sumnjivih kupovina automobila u firmi i trošenje novca svih nas državnih obaveznika. Dobro, pre nego što ste njih obavestili, ste obavestili zaposlene? Naravno, mi smo sve to istakli na oglasnim tablama, tako da bih obavestili sve radnike u Rembasu. Na taj način, dakle, vi ste pokušali da obavestite... Znate, to je jedna normalna stvar. Normalna je stvar da vi kao predstavnik sindikata na oglasnoj tabli preduzeća oglašavate
one stvari koje su aktivnosti, znači koje se tiču aktivnosti sindikata. Međutim, nije normalna stvar da poslodavac koristi službu obezbeđenja i da ta ista obaveštenja skida. I ovim putem, znači, želim to javno da kažem da i na taj način povredio i učinio krivično delo sprečavanja obaveštavanja radnika. Jer to pravo nema niko da uskraće nikome u ovom vremenu kad živimo. Znači, to je nešto što je neprimereno i zove se bahatost. Dobro, hajde da vidimo, dakle, na osnovu čega tvrdite da je u Resavici trošen neracionalno novac? Pa naravno da se troši kad vidite da se kupuju automobili i pored toga što znate da vam je Vlada Republike Srbije ograničila broj automobila koji smete da kupite. Te automobile voze... Čekajte, koji su automobili? Koliko je kupljeno automobila? Vidite, koliko je plaćeno? Mi imamo podatak da je Vlada... Samo ove godine. Molim? Samo ove godine kupljeno 10 automobila. Samo preko 10 tih skupocenih automobila. Koji? I to skupocenih automobila marke Golf. Golf 7. Škoda, znate. Znači, to Škoda su, Rapid. Tako, da. Dobro. Fabia. Koliko je plaćeno, znate? Pa ne, ali mi to ne može niko da zna. Dobro, pa imate papir, čime dokazujete? Dakle, pa dokazujem zato što se to svakodnevno vidi. Naša vozila možete da vidite, odnosno vozila javnog preduzeća svuda. Znači, nigde ne može da ih vidite u krugu firme, ali možete da ih vidite svuda po celoj Srbiji, znate. Znači, voze se kući, voze se znači, u privatna dvorišta, gde god. I to se jasno obeležavaju sa dva rudarska čekića. I znate jasno da je to vozilo naše. Razumete? I to je jedna malverzacija na koju smo mi ukazali i želimo i o tome da pričamo. Ako vozite od rukovodstva? Pa voze ljudi koji su zaduženi za to. Vozači. Direktori. Dobro, dakle, kažete, ove godine je samo skupljeno desetak automobila. Da. Prošle godine, ali isto bila kupovina... Bila je kupovina. Dakle, da kažete neracionalno, hajde mi objasnite da bi gledalci razumeli. Država je dozvolila, znači, u cijeloj kompaniji da firma posjeduje 22 vozila. Mi sad imamo trenutno preko 60 vozila. Dovoljno pokazuje. Dobro. Sva ta vozila troše benzin, voze vozači, plaćaju se dnevnice, razumete? I to je trošenje para svih poreskih obveznika. I posle 3 sata ta vozila nisu parkirana u firmi, ta vozila su u privatnom vlasništvu, u principu. Znači, troši se nenormalno. Možemo, eto, jednostavno da kažemo da direktori, oni putuju iz Jagodine do Resavice, na primjer. Oni su iz jedne kuće, svi se voze različitim vozilima. Svako ima vozača, svako, znači, troši se nenormalno, u principu. Ta vozila, jednostavno, da bi prikrili, znači, one se ne vode tipično na kompaniju, nego se vode na te dve ćerke firme. Mi imamo Rembas Trans i Đula. Dobro. Ugostiteljstvo i za prevoz. I ta vozila se trenutno nalaze kod njih, na njihovom raspolaganju. A te dve ćerke firme nama znači, daju za 60.000 mesečno ta vozila u najam. Plaćamo zakup za ta ista vozila koje smo mi kupili, dali naš ugalj, razumete? I onda ta naša A sve se to vrši preko uglja, tako da više ne može da se uđe u trak. Koliko se plaća, šta se plaća, sve je ugalj. Znači, ništa novac, ugalj, i to je to. Dobro, ali znate šta ja sad moram? Ko je vaš dokaz za to? Dakle, morate da imate papir. Znate zašto vas to pitam? Jasno je da neko može da vas tuži. Dakle, ukoliko te informacije nisu tačne. Ovim putem pozivamo sve organe u Republici Srbiji da dođu i da ispitaju da li su podaci koje mi iznosimo, ja i kolega Radojković, tačni ili ne. Vozila postoje, nema tu, jesu, nisu. Vozila se kupaju kompenzacijama, radi se ovo što smo rekli i to je istina. To je istina. Dakle, u kompenzaciju se oni dobiju vozila, i niko ne zna koliko je šta plaćeno. To niko ne zna, to znaju par ljudi tamo i to je to. Razumete? Evo imamo jedan primjer, sad ću da vam to navedem. To je isto jedan primjer radnika koji je pismeno obavestio poslodavca o nekim stvarima u toj ćerki firmi Rembas Trans oko neracionalne potrošnje goriva. Znate. Gde on pismeno navodi kako se troši, kako se ta uvećavaju broj radnih časova na određenim mašinama, međutim poslodavac ne reaguje na to. Zašto? To je pitanje za njega. Mi samo možemo da slutimo, da naslučujemo šta stoji iza toga. Osim tih vozila, dakle, da li je nešto još ste otkrili? Imamo, evo, trošenje tipično državnog novca, trenutno sada je socijalni program, aktuelan u Resavici. Znači, država daje taj socijalni program kako bi dozvolila da firma što lakše funkcioniše. Znači, oni prebacuju sada iz te dve firme radnike u kompaniju i njima daju socijalni program. Nemamo mi ništa
protiv toga što su onih prebacili. Ali je problem u tome što lepo kaže da ljudi koji imaju manje od 2 godine ne može da uzme socijalni program. Ljudi imaju po mesec dana. Čak neki su ispunili radni staž, ali nisu otišli na vreme i oni uzimaju socijalni program 10.000 evra i odlaze u penziju. Znači, danas uzme socijalni program, sutra je otišu u penziju. To je čisto trošenje para, razbacivanje. Zašto, na koji način, to ne znam. Evo sad je trenutno prebačeni su ljudi iz te dve ćerke firme u ono. Država je trenutno nešto stopirala, taj socijalni program. Ti ljudi se šetkaju, ne znaju šta sad i gde su. Dobro, dakle i vi ste sve to obaveštavali, stavili na tablu? Naravno, preko oglasnih tabli preduzeća, na svim radnim jedinicama, poslodavci. Pa se vede direktor zvao na razgovor? Nikada nismo ušli kod njega. Ne. Nikada. Evo, od njega što smo dobili, dobili smo ovo što smo dobili. On se bavi samo time kako bi on nas uništio i da mi više ne postojimo. Da ne bi iznosili ovakvi podaci. Koliko dugo ste vi iznosili te podatke? Koliko dugo je trajalo? Dakle, mislite da je to razlog zbog čega ste zapravo i dobili? Apsolutno, nema šta da mislimo, to je istina. To je jedna stvar. Druga stvar, mi smo treći formirani sindikat u javnom preduzeću koji je javno digao glas protiv tih stvari. Ova dva druga sindikata ćute, verovatno su u nekom, kako bi ja to rekao, u nekoj ljubavi sa poslodavcem. Mi nismo. Mi nismo, zato što to nije suština delovanja nijednog sindikata, pa ni ovog našeg. Razumete? Tako da te relacije apsolutno su ovakve kakve su i dovele su do ovoga što je se desilo. Dobro, evo, obraćali ste se, dakle, vladi Srbije, ministrima rada, energetike, policije. Kada je to bilo? Kada ste se ovdje... To je bilo jula meseca, znači imamo tu neke papire... Ove godine? Tako je, da. Da vam se neko obratio? Ne, ne. Do sada ne. Šta vam to govori? Pa meni ništa ne govori, znate. Ja vidim da je ovaj država preokupirana s nekim drugim problemima. I ovo, međutim, mi smo želili da kroz medije i ovako preko televizije, vi ste nas prvi pozvali da to javno govorimo o tome, jer smatramo da to nije dobro. Nije dobro, mi smo nesigurni, ovo je 100%, znači sigurno da će pravda biti zadovoljena, ali želimo da kažemo da ljudi ne smiju da se ponašaju ovako kako god da se zvali. Da su poslodavci ili ne znam šta, razumete. Znači, ne mogu tako da se ponašaju da krše grubo ovaj zakon o radu i sve ovo što idu s toga. Dobro, ali koliko ste puta pisali članovima vlade? Pa pisali smo ministru za rad, 2 puta smo se obratili, ministru Antiću 1-2 puta i premijerki Brnabić 1-2 puta. Znači tako, u toku prošlog meseca. I nikom nije odgovorio? Pa nismo dobili odgovor, ništa nismo dobili na tu temu. Kažem, cela suština ove priče se svodi na sledeće da mi želimo da skrenemo pažnju i da pozovemo sve one koji mogu da utiču na ovo da se ovo više ne dešava. Znate, jer ne možemo ovako da se ponašamo, ta ista država nam obezbeđuje sredstva da živimo, da postojimo kroz te subvencije koje daje svake godine, na kraju godine, od 24,5 milijardi za normalno funkcionisanje Resavice. I mi smo zabrinuti za to, ako se ovako razbacuje taj novac svih nas u Republici Srbiji, odnosno svih poreskih obveznika, mi odlazimo, pušta nas neko onda niz vodu i mi smo gotovi. A kolika je plata rudarima? Rudarske plate su sad toliko obezvređene da su se praktično plate nekih spoljnih radnika izjednačile sa njihovim, što nije dobro. Znači, to je nešto o čemu mi želimo da pričamo, ali što kažu o tom potom, treba da rešimo ove probleme. A da, ali gde stav taj novac ide, što kažete, što se izdvaja 24 milijarde? 4,5 milijarde. 4,5 milijarde ide samo za plate. Znači, samo za plate. A za sve ostalo, znači, firma bi trebala da obezbedi prodajom tog uglja, znači, sav taj repromaterijal. Mi sad trenutno, na primjer, u jamama kuburimo se eksplozivom, nemamo dovoljno građe, nemamo... Poslednjih 100 godina, na primjer, u jami ništa se nije nešto... Neka nova mašina promenila. Znači, radi se isto kao pre 100 godina u principu. Mi sad trenutno nemamo za motiku, lopatu, znači nemamo ništa. Dakle, uslovi rada, da? Da, uslovi rada totalno. Nemamo za jedan ventilator koji bi trebao da obezbedi ljudima pristojno disanje u takvim prostorima. Ali zato imamo skupi automobili. Imamo automobili ispred. Važno da se svi voze automobilima. To je najbitnije. Koliko ima sindikata u Rudniku Resavice? Dobro, vaše otpuštanje osudio je sindikat Sloga. Dobro. Vas je neko od velikih sindikata na nacionalnom nivou vas je kontaktirao možda? Niko za sada, ali ovih dana, znači već danas će se sindikat Rudara Srbije, BOR, oglasiti.
Znači, pošto će tu informaciju imamo, sarađujemo sa njima. To je jedno, jednostavno, mi smo isti praktično sindikat, samo smo registrovani kod poslodavca u Resavici, a oni ovamo. I to je to, znači za sada samo to. Ali, znate šta me zanima? Evo, svakog 1. maja nekako pravilo bavimo se temom radnika i tada obično gostuju i lideri sindikata, pričamo o uslovima u kojima radnici rade i tako dalje, njihovim pravima. I kada se uzme sada vaš primer, kako izgleda ta snaga sindikalnog udruživanja u Srbiji? Pa vidite, morate da budete dosledni i istreni onome što radite i ono što želite. Znači, mi smo to odlučili po ceni da dođe do ovoga što je došlo. Idemo dalje, ne odustajemo, znači, od naših... Pa dobro, vi, ali kad mislim na ostale sindikate, gde je tu da se da onda vama ta podrška? Pa ja mislim da posle svega ovoga da će biti podrške još veće. Jednostavno, ovim putem želimo da se i zahvalimo ovom sindikatu Sloga na toj podršci, a kažem, neće to izostati, verujte, posle ovoga. Znači, siguran sam da neće. Zašto ste tako ubeđeni? Pa siguran sam zato što, znate, svi sutradan mogu da budu Stojković i Radojković. Razumete? Pa može, ali kad vam ministri kojima pišete nisu odgovorili. Jeste njima vi važni? Pazite, da vam kažem jednu stvar. Što se toga tiče, mi smo strpljivi i čekamo. Znači, mi apsolutno nemamo nikakvog nepoverenja u tom smislu da nećemo biti pozvani. Jer ćemo insistirati na tome, razumete? Jer to je jedna ispravna stvar. Kao što sam rekao da ćemo, što se tiče suda, isto tražiti da oni to reše. Očekujete da nadležni istraže sve ove sumnje koje ste iznali? Naravno, apsolutno da. Apsolutno da. Najavili ste tužbu zbog otkaza? Već je upućena, danas se piše i to će biti gotovo već sutra. Dobro, koga ćete tužiti? Dakle, šta će biti formalni razlog? Javno preduzeće Resavica će se tužiti zato što je poslodavac uradio ovo što je uradio. I sve je pokriveno zakonski, znači, sa naše strane. Poslodavac, on si krivi za preduzeće. Prosto rečeno. On je zaštićen, njemu ne možeš ništa. Pa dobro, evo, ja se nadam da će možda posle ovog vašeg gostovanja neko se ipak javiti i da pratit ćemo naravno i vaš slučaj, pa ćemo da i dalje izveštavati gledalce o tome. Hvala vam mnogo što ste bili gosti ovog dana. Hvala vam što ste ispozvali. I puno sreće vam želim. Hvala vam. Hvala. A vi ostanite uz Novi dan, bila je ovo naša tema jutra. Mi se vraćamo za nekoliko trenutaka, zatim sledi vremenska prognoza i vesti.